spasimo, ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Brawl Starsa. U prvoj epizodi ću vam pokazati moj Brawl Stars account. Samo dođemo u ljudi. Slušajte, ljudi, ovaj serijal Minecraft preživljavanje na jednom bloku ću da nastavim. I u sljedećim danima mislim da ću da izbacim Minecraft preživljavanje, ono, obično, znate, što sam bio snimio vada dve epizode, da. Ljudi, bio sam u tom Minecraftu, evo ću vam kažem, bio sam otišao u nedelju i umro sam više od pet puta. Evo, moj Brawl Stars account, imam 15.547 trofeja, kao što možete da vidite, u Trophy Roadu. Zovem se Hacker Pro, 104. sam level. Obavezno uđite u klub Dahi Gang, to je od moja omljenja youtuberka. Idemo najjači, idemo što pre da uđemo u top 100 klanova u Srbiji koji imaju najviše trofeja. Sad idemo na moje brovlere. Imam šali pored da stijam gadget, imam ova dva strpovanja za nju. Ja niti imam samo gadget za nju, za Bula imam samo gadget, za Jesse imam samo gadget, za Brocka imam samo gadget. Dalje. Za Bibi imam samo gadget. Imam Piper, Pam, Franka, Bibi, Belle i Nania. Sim sve epic. Fali mi samo još jedna mitikina Mortisa, imam Taru, imam Gina, imam Maxa, imam Sprouta. Od Legendary imam Spike, imam Gidget, imam jedan star power za njega što je ekstra. Fali mi još jedna mitik Mr. P, fali mi Crow Legendary, fali mi Legendary Lamp, fali mi Legendary Sandy, fali mi Chromatic Gale, fali mi Search Chromatic. Znači, ova aplikacija zove se, slušajte ovako, izdvojit ću jedan video u kome ću vam pokazati ovu aplikaciju preko koje snima. Nemam du rekord, ja mislim da vam neće izaći du rekord. Vama će da izgleda čudno slika, bit će kao u duginim bojama. Neće baš u duginim bojama, ali nešto kao zeleno, ali ja to ne mogu da promenim, ali zato mogu da snimam Brawl Stars. Bukvalno du rekord na Mobizen i na još neke aplikacije koje sam isprobao, bukvalno ne možeš da snimiš. Hajde da odigramo jednu, tamo dok nam istekne vreme. Zato što vidite, stavio sam na tajmer za 2 minuta se završava. Znači, imamo 2 minuta da završimo game. I onda se završimo, znači preko. Mnogo dobra aplikacija, pokazat ću vidjeti, uopšte mi je kod, znači, aplikacija je čista brutalica. Najjača aplikacija na Balkanu, znači, bukvalno uopšte mi je kod, znači, pogledajte kako gledam, znači, brate, ne koči, pa ne koči, šta da kažem. A ne, ma, tek, zabagovali mi se kontrolu, nisam mogao da idem napred. E, sad nam pokažem šta radi gadget za Brock, o, da. E, sam mi bionicu, uspio sam da se teleportujem. LOL! Ne laži da sam ga ubio, ne laži! Tu je Sandy. LAM! Mi nismo ništa uspjeli da uradimo. Ali koliko do kraja? Tu je Sandy. Ajde, gubili smo iz Maju. Izgubili smo, ali ništa, povratit ću ja trofeja ovako. Slušajte, hoće nešto da mi napišete u komentarima. Ako želite da nastavim da snimam Brawl Stars, napišite mi u komentarima. Ali hoću nešto da vam vas pitam. Pišite mi dole u komentarima da li vam baš mnogo smeta ova zelena boja. Znači, brate, ja ću da gledam video i bit će zelena boja. Može i neće biti, ali snimio sam. Znači, bukvalno sam imao probe za ovu aplikaciju. Video sam od jednog youtubera, pa ću da vam možda napišem kako se taj youtuber zove. Ću nekom narednom klipu.